mi sedem. Pićemo. Pićemo njemu. Idemo, piću. Pićemo. Oba. Nećemo. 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 Daj meni to pivo, majke. Nećemo. Stani, aj idemo gore. Stani, ovdje napravimo pomoć. Stani, ajde. Stani sve sekund. Što ovdje pijemo? Stani sve ovdje pijemo. Ovdje motimo pivo pa idemo dalje. A može? Stani. Just a second. Kaži, Ivan, čekam. Evo, ovdje ćemo. Omlati pici. Stani, omlati, pa ne možemo... Aj, piću ti samo. Pa dođi posle. Piću ti pa dođi posle. Aj, jebi ga. Ja idem ja kod tebe, a ti spremi tu. Aj, kreni ti vamo. Kreni kod tebe. Ja te hvatam. Hvatam te. Jao, brate. Pazi, bubla. Sad namestimo tu za striješ. Idemo, pićemo. A pićemo. Pićemo, bubla. Joj. Nećemo više. Lajku više. A ti držiš kisel.